Ako vidite ljubičaste balone, ne čudite se. Dan prevremeno rođenih beba obeležava se u boji toj svetlosti inkubatora. Svake godine se inače u Srbiji prevremeno rodi 4000 beba. Kako se lekari bore za ove mališane? Kroz šta prolaze roditelji dece rođene pre termina? O tome razgovaramo sa doktorkom Katarinom Lazić, specijalistom pedijatrije na Institutu za neonatologije i sa Sandrom Lazović, mamom malog Rastka koji je prevremeno rođen, međutim ovde nije Rastko, nego je ko? Bata. Mlađi brat. Mlađi brat. Rastko je već koliko ima? 4 godine. 4 godine. I kako je izgledao taj period od trenutka kada se rodio? Do danas. Da. I lepo, i uzbudljivo, i u strahu tih prvih 2 godine, ali hvala Bogu, danas je Rastko veliki, zdrav dečak koji ide u vrtić i koji je ispunio sve te norme koje su se zahtevale od strane lekara. Da. Koliko, kažete, strah, šta najviše, zbog čega najviše roditelji strahuju? Čega se bojite? Znate kako, kad je prvo dete u pitanju, svega se bojite kad dobijete dete, a ovde je u njegovom konkretnom slučaju je bilo to da smo se bojali da neće progovoriti, da možda neće prohodati. Doktori u bolnici za cerebralnu paralizu su strahovali da možda nema cerebralnu paralizu, jer ne možete znati u tih prvih nekoliko meseci života s čim se susreću. Ali on je imao dijagnozu hipertonusa, tortikolisa, i mi smo, zahvaljujući vežbicama i redovnim pregledima, imali smo nekoliko stručnjaka u bolnici koje ga i dan danas prate na svakih 6 meseci, i hvala Bogu sve smo to predupredili i sve kako treba danas. E pa divno. On je u obdaništu sada. U obdaništu, jeste. U obdaništu sada, mlađi brat. Nema ko da ga čuva, pa si došao kod nas. Doktorka, hvala vama što ste ovog važnog dana izdvojili vreme za nas. Sa čim se suočavaju roditelji? I pretpostavljam da je vaš zadatak dvostruki i da se bavite tom bebom, ali isto da pažnju posvetite uplašenim roditeljima. Jeste. Znate kako, prevremeno rođenje je neočekivani događaj uglavnom. Tako da roditelji iz neke želje za srećnim događajem, zdravim detetom koje se rađa na vreme, odjednom dolaze u stanje šoka prevremenog rođenja, kada je prvo neizvesno da li će ta beba da preživi. I u tom šoku oni zapravo stižu kod nas i pokušavamo da im objasnimo šta se dešava. Pa onda idete u svakodnevnu neizvesnost koja zapravo varira od toga kako je zdravstveno stanje tog deteta. Do onda, kada se stanje stabilizuje, onda kreću razmišljanje o tome kakve će biti posledice, upravo ovo što je mama rekla, da li će biti nekih kratkoročnih ili dugoročnih posledica po to dete i kakve će biti kvalitet života. Upravo iz tog razloga se i obeležava ovaj dan prevremeno rođene dece, da se skrene pažnja javnosti na probleme ovih roditelja prevremeno rođene dece i da se pruži podrška maksimalno. Da. Evo, vi rekao ste da vaš prvi sin ima 4 godine, da ga i dalje prate, je li tako? Jeste, do 7. godine. Do 7. godine. To sam htjela da vas pitam, doktorka. Koji nivo praćenja iziskuje prevremeno rođena beba? To zavisi od toga koliko se beba rodila prevremeno. Znači, prevremeno rođeno dete je svako dete koje se rodi pre 37. nedelje trudnoće. Tako da što je trudnoća duže trajala i bliže toj 37. nedelji, posledice i verovatnoća zapravo da će beba biti dobro je veća. Što je trudnoća kraće trajala, onda je i beba bila nezrelija i zahteva veće kontrole po otpustu iz bolnice i duže praćenje. Da. Ono što sam u par nekih navrata ranije razgovarala sa roditeljima, često kažu da nekad znaju da su ih obeshrabre komentari ljudi, pa evo znam ja nekog ko se prevremeno rodio, a enoga porastao je 2 metra. Koliko to nešto, te neke usputne opaske znaju, ne da deluju ohrabrujuće, nego nekada i demorališuće kad se vi borite to iz dana u dan sa nekim izazovima? Moram priznati da je meni prijalo. Značilo vam je? Da, značilo mi je. Kad bilo ko kaže ja sam prevremeno rođen, pa evo šta mi fali. Tako da... Svaki roditelj drugačije reaguje, pretpostavljam. Jeste, tako da u mom slučaju stvarno značilo mi je, jer sam ja bila u stvarno konstantnom strahu. Što kaže doktorka, od trenutka kad se rodi, on je proveo na odeljenju za neonatologiju 1,5 meseca. I stvarno je bio strah šta to znači.
da li će uslediti neke komplikacije, neće li, da li će se desiti nešto loše. Bukvalno svaki dan odlazite gore sa strahom šta će vam novo reći. Ali ja, to sam i doktorki malo čas rekla u razgovoru, sad kažem i vama, ja sam stvarno zahvalna svima sa kojima sam se susrela u prvih dve godine, od sestara do lekara. Jer zaista se maksimalno trude kada je beba prevremeno rođena, nekako i da vam uliju nadu, i da vas ohrabre, i da vam pomognu, i da vam ukažu na to da treba da date sve od sebe, da se borite, da date svoj maksimum, jer samo tako će vaše dete na kraju izvući svoj pun potencijal iz tog razvoja. Jeste se mama sad opustili? Kad je trenutak bio kada ste rekli, a sada mogu da uživam u svojoj? Sad dve godine, kada mi je doktorka fizijatar u bolnici za cerebralnu paralizu i razvojnu neurologiju rekla da je to. Sad idemo na 6 mjeseci na kontrole i samo pratimo. Da. Sad više nema vežbica. Da. E sada, u ovom slučaju je to 2 godine bilo. Do kad najčešće, jel postoji neka statistika, do kad najčešće treba da pratite decu? Koliko je njima potrebno da stignu svoje vršnjake? Zavisi, to je upravo ono što sam vam rekla malo pre. Zavisi koliko je beba pre vremena rođena. Te nezrelije bebe, 24, 25, 26 nedelja, zahtevaju duže praćenje i one imaju duže to neurološko kašnjenje, da tako kažem. A što je beba bliže terminu, ona se kraće i prati, jednostavno dostigne svoje vršnjake. Da, kada kažete neurološki, šta to znači? Dakle, šta oni savladavaju teže, kasnije? Zavisi, može da bude motorni problem, znači prohodavanje, da li ima neku slabost ruke, noge, a može da bude i govor, kao što je ova mama rekla. Znači, širok je tu dijapazon, znači koji se prati po otpustu iz bolnice. Prvo, sama ta medicina zahteva veliku opremu, dobru opremu, zahteva edukovan kadar i i po otpustu mi često, znači u našim savjetovalištima pratimo tu decu do godinu dana, 2 godine, ali postoje i ustanove kao institut u Sokobanjskoj koji je baš specijalizovan za cerebralnu paralizu i prati i dalje tu decu. Znači, prati se razvoj vida, očiju, prati se znači, motorna sposobnost kako će da prohoda, da li postoji neki problem sa ishranom. Znači, apsolutno je to širok dijapazon praćenja. Ili ima neke razlike ili su to samo stereotipi i verovanja da su devojčice žilavije i da se bolje bore sa tim, da izvini ovaj mali gospodin ovdje? Sve je okej. Da, to tako kažu. Jel tako i praksa pokazuje su devojčice? Pa ne, mislim, nema tu neke velike razlike. Zapravo je osnovna kakve ima komplikacije, da li su se neke desile ili ne. Različiti su uzroci prevremenog rođenja i različite su im startne pozicije. Da. Koliko su troškovi veliki? Koliko se je, dakle, to je ono što malo pre doktorka rekla, iznenađenje. A onda kada dobijete prevremeno rođenu bebu, znam u par nekih navrata da je, čini mi se, i fond B92 posebnu pažnju posvetio tim pelenicama koje su izuzetno male i treba njih nabaviti. Dakle, koliko sve to nekako menja normalni tok? Evo, sva sreća, imate i bebu koja se rodi. Sa koliko se on rodio? Sa 3 kilograma i 70 grama u terminu 38. nedelji. Dakle, sve po pravilima. Sve po pravilima, da. Da, koja je razlika u prvom i u drugom slučaju? Pa, značajno velika. I u samom tom emocionalnom i fizičkom delu kod majke značajno velika, a i što sami kraju kažete, i u finansijskom delu, ali ja u tom trenutku nisam imala predstavu o tome, jer prosto prvo vam je dete pa ne znate sa čime se susrećete. Tek kad sam njega dobila, onda sam shvatila koje su razlike. Dobra stvar je što u Višegradskoj, gde je Rastko ležao na odjeljenju za neonatologiju, se dobrim delom osoblje brine o svemu tome. Oni vama ukažu šta njima treba od tih osnovnih sredstava i vi donosite na nedeljnom nivou. Koliko je Rastko bio u bolnici? Mjesec i po dana. Mjesec i po dana. Je li to bilo najteže? Kažu da je najteže mamama da izađu iz bolnice.
bolnice bez bebe. Jeste, to je najteže jer sam ja otpuštena sedmi dan od porođaja, od prijema, a on je ostao još mjesec i po dana nakon toga, s tim što u to vreme, hvala Bogu, nije bilo korone, pa sam ja odlazila tri puta gore da bih mu davala mleko i da bismo se eventualno i hranili. Nažalost, mame za koje sam ja, sa kojima sam kasnije razgovarala, koje također imaju prevremenu decu, u koroni to više nije bilo moguće i verujem da je to znatno onda stresnije jer vi sedite kod kuće i ne znate ni kako vam dete izgleda, ni u kom je stanju, ništa ne znate. Doktorka, koju utehu ste tada davali roditeljima? Ja, to je bilo jako težak period. Stvarno, ta korona nas je mnogo ograničavala i da kažem, unazadila što se tiče tih poseta, jer nama je svima mnogo lakše da sa roditeljima pričamo uz bebu i da im damo i savet i utehu i da ih uputimo u to šta se dešava nego telefonskim putem. Tako da je to baš bio problematičan period. Na sreću, to je iza nas. Sve iza nas. Ali eto, ja moram da spomenem da Institut za neonatologiju u suštini ima sve potrebne te i pelenice i lekove, tako da tu kod nas roditelji ne donose ništa, ali i da, eto, generalno gledamo da mame što više borave uz decu i da se primenjuje taj kontakt koža na kožu kada stavljamo. Dojenje je moguće kod beba koje su malo veće, jer taj refleks se javlja u 34. nedelji, taj refleks sisanja. Tako da tu tek sa nekih kilo i 800, 900, 2 kilograma možemo da stavljamo bebu na grudi i naravno primenjujemo. A za ove manje borce hranimo ih preko sonde. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Hvala tebi što si došao. Hvala vama što ste nam pozvali. Ćao, vidimo se. Postideo se dečkić na kraju. Kaži, zdravo. Zdravo. Hvala mnogo. Dakle, evo, 17. novembar treba da bude dan kada postanemo svesni u stvari ovih malih heroja i kako oni vode te svoje bitke, a uz malo volje i entuzijazma sve može da se dovede u red.